Zamisli život na plus 11,5 stepeni Celzijusovih. Živjeti na plus 11,5 stepeni Celzijusovih. Biti spreman da svaki put kada napustiš stan, napolju bude upravo ta temperatura. Bilo jutro, podne, večer. Proleće, jesen, zima, uvek je plus 11,5 stepeni Celzijusovih. Prilagoditi svoj organizam toj temperaturi. Nema oscilacija. Uvek je plus 11,5 stepeni Celzijusovih. Kako bi život bio nefunkcionalan na takvoj nepromenljivoj temperaturi? Suviše niskoj da bi cveće cvetalo, plodovi sazrevali. Vreme bi tom celog dana bilo oblačno, tmurno, da ne bi sunce slučajno podiglo temperaturu vazduha.